Došao sam za dve. Hvala. Tako je. Neko ide da se mogu se govoriti. Ali sam korektno. Mladenu i sekretarijatu za poziv svakako. Gdje uvijek bio? Sam bio. Kako? Jer me je izbacila ova. Ko? Napravila, sama sam napravila kekove, sve sam sama. A da, sve se može. Da. A i ove njučeći. Sutra ste tu, jel tako? Mi ovdje kako do nedelje. Pa, živim, se prijedno. Kod njih sam vidjela da imaju ovdje. Šifra, nema kataloga. Evo ovi komercijali. Nisam rekao šifru. Da. Napravit ćemo šifru. Koje je vama po ukusu najbolje? Za mene najbolje je šljiva. Ovo je neka srednja i ekstremna. Šljiva ide kajsije i dugo. Pa nije problem, na primjer imamo mali problem, veliki problem, jeste problem, mix problem i tako dalje. Kureta 10 godina sad. Da ne bude posle veliki problem. Mora, ako ste malo po malo, onda neće biti. Jeste, da. Super. Ili imate neko ko se bavi sirom? Ili proizvodima od mleka? Sirove nemamo, imamo znači samo voće i povrće, samo papričice, punjene sirove. Da, imamo jedino to, punjene papričice. Ali, da. Imate kao ne. Tako je sa nama, dakle njegova rakija je u svim ministarstvima. U kabinetu gradonačelnika stigla do Australije. Zamislite kad Stefan Popović, voditelj Eurovizije, Šarenici i tako dalje, ja gostujem kod njega u Šarenici ujutru, a on je u 12 sati na festivalu i emituje se direktno sa štanda Vojvodin, prikazuje njihove rakije i kače na sve koji ima 100.000 pratilaca od Beograda do Australije. Dakle, sve televizije, duže uključenja, sve mediji, znači medijski bank popraćeno. I pri tome da me razumite još nešto, da ja odgovorim da radim. Meni je važno samo da napravim
Barca, roštilj, kuletinu, smetanu, jagnjetinu. Sad ne znamo da pravimo. Imam i ovu jednu nogicu, to je često nara za kuku, za pasulj. Ima veze, ja to ne dozvoljam. Nemojte da pika. Nemojte mene da svikate, to mu pika. A bolje kad ima mušterija, gospođo. Ja razumem. Please don't take photo with me. Please. Okay. Don't. Možete da probate dobar dan, bilo koji rakiju like. Imate i ovde slatki program, domaći sirup i džemovi, slatka. Sa druge strane, da.
A je li ima sad? Tako. Jel taj? Jeste, taj. To je taj, cena 1.500 dinara je kilogram. Da, vidite ove tačkice. Yes. Prođite rukom. Kristali. Kristali i kaže da on se popi i onda ide osjeća se mlekom, jer je mleko Pješim cele. Hoćete da probate? Imate li nešto da se proba? Bolje što manje zapravo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je ljubičasti luk, šargarepa i brokoli. Probajte. Mikro. Ja sam rekao mikro, brokoli, ali samo ovako što ovo. Ajde, sine, se spremio. Ja se nadam da će do sledećeg sajma da saberu, da imaju i da mogu da učestvuju. Kada učestvujete u jednom ovakvom sajmu, dobijete neku lepu paketu, priznanje, diplomu, šta god, vrlo je lepo i vrlo lepa reklama za vaš proizvod. Jer marketing je jako važna stvar. Ja bih o tome mogao puno da vam pričam. Jako bih
Taj model reklame su čak neke političke stranke, znam to. Političkim aktivnostima u nekim zapadnim državama svoje birače. Dakle, zaista imate reklamu, točno kako se menja kvalitet, pakovi, pa i neki Nisam isto da bude. Ovo nek svim pokaže. Ali čućemo se preći da dođe, nema šta da ne sumnja. Da. To je sve ovdje ime. Vidimo se da je dobro za to sve. Kufina i preko priuša. Da, nema veze. A šta sad? Od Belkuća, jak se misle, spreme smo se šlike, se nisam. Jelena, a mene? Daj meni Damjana. Hemijska škola prehrambena. Idemo, Smerovi brate. pekari. Alo, žemaš mene u pekare, brate, ja sam prehrambeni tehničar. iPhone 14 Pro Max. YouTube канал Happy Serbia.com, YouTube канал. Dobro, Happy idemo na Serbia.com. YouTube. Respect. Happy Serbia.com, YouTube канал. Channel. From Russia. Ajaj, daj mi ruku, molim te, brat moj. Na engleskom. Razbije, long. Iz Rusije i iz Moskve. Iz Moskve. I Moskve. Okej. Pozdrav, braći. Braće.
Sada te dede vide. Sada se dede na mora. Я вже буду. Degustacija probate veverka. Jeste. Hvala. To je med sa lešnikom. Ima čak 30% čistog lešnika, što znači da ima 10... Dobro med. Kako? Dobro. Dobro? Hvala. Da? Okej. Hvala. Probajte, neće samo vizuelno. Čekam, levo. Sorry, ali...
Evo me na sajmu. Ste vidjeli to kako radi? Da pogledam, gledaj ovako. Zakasno tikvicu, repicu, vrku supu, sorbu, juha, tikvica, nakon tada tikvica, ovce i povrće, ekstra, mrkva, isaka, balgano. Ekstra. Gorbačov vodka u Rusija. Oče, хорошо mašinka, Gorbačov vodka. Ali ja sam pio Gorbačov vodku take, ali sad nemam. Ali bit će. Moskva, stanica Sovjetskog Союза. Bite kuken. Dosta. Evo. Jedan za tebe. To bude kao burger. Dakle, naprej nazaj. Kuće. Sipa i vama. Hvala što ste kupili naše radove. Dođite nam opet. Doviđenja. Srećan put, svako dobro. Živi bili!